Hej ljudi, evo nas, novi dan. Danas smo imali opet predavanje sa Bobom i kasnije ćemo ići da radimo na našim pičevima, da se spremamo za sutra, da imamo uspjeti neke pripreme za ove završne pičeve koje nam uskoro slede. A danas smo na ovom predavanju sa Bobom pričali kao kako da živimo potpun život u suštini. Isto je bilo dosta motivacijona tema, ali nam je pomogao i sa njegovim iskustvima u pređašnjim biznisima koje je vodio da probamo da definišemo neke stvari koje su nama bitne i na koje treba da obratimo pažnju u daljem nastavku naše karijere. I pričali smo o tome koje sve načini postoje za kao vođenje biznisa, jel, u suštini. Da malo razjasnim to, znači ne mora čovek da sam osnuje svoju kompaniju da bi bio direktor te kompanije. Znači ne mora sve da bude startup. Postoji nešto što je u suštini što nam je pokazao, što nisam do sada razmišljao o tome, a to je kao entrepreneurs through acquisition. Odnosno da se kupi neka kompanija, da se ona nastavi voditi u nekom daljem periodu i da na taj način budemo u suštini direktori te kompanije. Smanjimo rizik tim što ne moramo sami da krećemo sve od nule, već možemo da iskoristimo neku testiranu ideju, neko testirano tržište ili neku kompaniju koja već generiše profit. I da, slažem se s vama. Znači to je nešto čime se bave neke veće kompanije koje imaju već novca da kupe tu neku firmu ili neki bogati pojedinci, ali uopšte kao pojam je zanimljivo i dobro znati da u suštini kad smo mi mali startupi neke druge firme tako razmišljaju i žele da u suštini kupe naš startup ako pokažemo neki traction i pokažemo nešto što funkcioniše. Tako da razmišljajte o tome kakve biste firme vi voleli da kupite, da ste na toj drugoj strani, da ste neki private equity ili nešto slično i pokušate da gradite takve firme. Tako da to je samo jedan zanimljiv mindset shift. Nešto čega smo se dotakli danas jesu bila kao investiranja i indeks fondovi. To je također jedan način na koji možemo da neki naš kapital koji smo stekli povećamo mu vrednost tokom vremena, i ovde u Americi mislim to veliko, oni imaju te velike fondove, pa smo samo pričali malo o tome kako to radi, učili neke osnove toga, kako u suštini rade ta neka strateška investiranja, koje sve opcije postoje za nas čak i u ovoj fazi razvoja, kako da planiramo ono na duži vremenski period, da ne bude da ne znam, kupujemo sada pojedinačne deonice, ako je to previše rizično za nas i nemamo dovoljno uvid u te neke kompanije, ne znam, možda čitamo financial statements i slično, možda to nije najbolji put za nas, možda je bolje da uložimo neke indekse koji pokrivaju neki region kompanija u koje smo upoznati ili koje mi mislimo da će da nastave, ali ne ulažemo u neke pojedinačne kompanije, jer to je mnogo veći rizik. Čak sam Bob je rekao da on ulože samo u Nvidiju trenutno, a da većina njegovih novca su u nekim indeksima. Smo prešli na malo praktičniji deo, gde smo pričali o tome kako mi da ovo vežbamo i kako da tražimo sada neke prilike u budućnosti, i dao nam je par saveta. Jedan je bio da gledamo nove tehnologije. Nove tehnologije koje izlaze i te neke nove, rekao bih, trendove, ali nije toliko trend, više kao timing, da se nešto, da donesemo neku stratešku odluku i neku poslovnu odluku, i ako pronađemo taj razlog zašto je sad pravo vreme da započnemo neki startup ili uložimo u neki biznis ili vidimo neku promenu na tržištu koja će usloviti neko dešavanje u suštini na tržištu koje možda nam pomogne da povećamo tu vrednost naše investicije ili da započnemo neki biznis u toj nekoj sferi, to je odlična ideja. Također možemo i da napravimo kao fake portfolio kompanije u koje bismo mi uložili, da izmislimo da imamo neke pare, ima čak i softvera koji to omogućavaju, i samo da probamo da čitamo te financial statements, da mislim dosadno je, fair, ali će mislim to je skill koji treba da se uči. I može da se uči tako što sad izmislimo sa nekim drugom da svako ima 10.000 evra, 100.000 evra, nebitno, i sad se takmičimo na narednih 3 meseca ko će da ostvari najveći return na njegove suštine firme koje uložimo. Tako da, to su bile neke ideje. Samo kod tih tehnologija je bitno da se vratimo na ono prvo što smo učili. Znači da sve kreće od tih nekih jobs to be done i unmet need-ova u suštini kompanija i pojedinaca. Ove zavisnosti da li smo B2B ili B2C marketu, i da te nove tehnologije ne gledamo kao je samo izašla nova tehnologija, nego naš zadatak kao preduzetnika je da pronađemo koje su to neke jobs to be done ili neke potrebe ljudi, oni unmet need-ovi o kojima smo pričali, koji mogu da se nadomeste tim nekim novim tehnologijama i da nekom zapravo olakšamo neke svakodnevne procese koje se suočavaju u životu. Tako da to je veoma bitno, a research ustanove
I, na primjer, ono, fakulteti, ne znam, instituti i tako dalje se ne bave tim delom komercijalizacije. Znači, njihov deo je da pronađu znači neko novo otkriće, jel da, napišu neki publication, novi papir, ali oni rade to research radi researcha. A mi možemo da uzmemo to neko novo otkriće i da probamo da vidimo u koji job to be done se ono uklapa. Kojim ljudima, u kom tržištu, sa kojim potrebama, to može da zapravo da olakša život i to je u suštini ono nešto što je vrlo zanimljivo. Poslednja stvar o kojoj smo danas pričali je kako da planiramo, znači kako da, odredili smo znači neki način kako možemo da vežbamo, ali u šta mi uopšte želimo da usmerimo taj trud koji ćemo posvetiti neki naredni period. I u suštini pričali smo o tom nekom načinu planiranja koji nam je Bob predložio, odnosno da radimo kao da počnemo od krajnjeg cilja, znači gde želimo da se nalazimo tipa za 90 dana, ako je neki short term plan, ili tipa za ono 10 godina, ako je neki long term plan, i da idemo unazad. Da probamo da pronađemo na LinkedInu ljude koji su postigli to što mi želimo da postignemo i da vidimo koji je bio njihov put. I onda šta mislite da radimo? Kao pravi programeri, copy-pastujemo. Znači u suštini to što smo videli da radi za njih, primenimo na naš slučaj. Nije to toliko lako kao što sad zvuči, ali mnogo je bolje nego izmišljati toplu vodu. I neka unapređenja inkrementalna se stvaraju time što mi radimo nešto na naš način, nešto malo drugačije promenimo, ali suštinu je bolje da iskoristimo nešto što radi, što mi se baš svidalo. Tako da, mislim da je to odlična ideja da se pronađe, znači, ta neka osoba koja je postigla to, industriju koju mi želimo da postignemo, ono što, recimo, je nama interesantno, i da onda radimo unazad, da vidimo kroz koje pozicije je ona prošla do sada, sigurno nije, možda, mislim, verovatno, nije krenula ona od chief marketing officer pozicija koja je neka industrija, i želimo da se pronađemo u marketingu na nekoj visokoj poziciji. Možda je počela od nekog departmana u firmi, koji je to departman bio. Tako neke stvari možemo da naučimo analizirajući uspešne slučajeve nekih drugih ljudi koji su postigli ono što mi želimo. Tako da mi je to bilo baš zanimljivo. I to je bilo manje više to na tom našem predavanju koje smo glavno imali. Ono što sam ja uradio posle je da sam pitao Boba da li mogu da odem na njegovo neko drugo predavanje koje nije u okviru našeg Bold programa, već je, klasično predavanje koje on držira, koje koji na našim univerzitetima nisu toliko veliki, kao je amfiteatri, ovo je bio senior class, tako da je bio malo manji, ali dalje ima puno mesta, mislim, dosta i toga i prazno, tako njemu stvarno nije problem, njemu sedi jedna osoba više, tako da sam otišao na to i pričali smo o financijama i načinu finansiranja startupa, ali više iz ugla kao da mi želimo da se zaposlimo u nekoj private equity firmi i kako bi sad mi donosili neke strateške odluke u koje startupe da investiramo. Što je bilo baš zanimljivo, videti se te neke druge strane i kako ti ljudi se obučavaju da razmišljaju u suštini u njihovim studijama. Tako da mi je to dosta pomoglo da steknem neku bolju perspektivu, ali eto ideja za i naredne generacije startupa, ali uopšte za za ljude koji žele da maksimizuju neke prilike. Ako vam se svidi neki profesor ili neki opportunity koji imate, zašto ga ne biste samo potrudili da izvučete što više iz njega? Tako se meni ovaj profesor baš svidio, baš cenim ono što on priča i nije mi problem da odem extra mile i da odem na neko njegove predavanje koje nije obavezno, a koje mislim da će mi koristiti u karijeri. Tako da eto, to je jedna ideja za vas, sad se vraćam u hotel i onda ćemo da vidimo šta će biti dalje. Ej, evo nas sada u hotelu, danas smo još samo išli do prodavnice koja je neki 15 minuta ovde od hotela Tops se zove, da kupimo nešto za večeru, tako da smo to jeli, još smo malo pripremali pičeve, pošto sutra imamo ove suštini vežbe i pripreme tog finalnog piča i dodavanje novih slajdova, tako da smo to danas radili i svi smo crkli full, tako da toliko za danas manje više, pa onda se vidimo u narednom videu. Ćao ljudi!